obzirom koliko nam kasni zaštita životne sredine, nije strašno što ministar kasni u dom Narodne skupštine i ne poštuje narodne poslanike. To govori o njemu i njegovom odnosu prema ovom visokom domu, ali s obzirom na ukupno kašnjenje u zaštiti životne sredine, to nije toliko strašno. Ono što jeste strašno, jeste što mi nemamo apsolutno nikakvo obrazloženje niti od Vlade Republike Srbije, a posebno ne od Odbora za ustavna pitanja, zašto su određeni amandmani koje je predložila poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri u suprotnosti sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije, a zašto su određeni amandmani Srpskog pokreta Dveri odbačeni bez ikakvog obrazloženja. Da li je možda u pitanju amandman koji želi da spreči zloupotrebe i korupciju u ovom predloženom zakonu o izmenama i dopunama zakona o zaštiti životne sredine, jer nigde nije predviđeno kako će se, dakle, sredstva iz međunarodnih fondova deliti poljoprivrednicima u Srbiji i da li će se, recimo, deliti po stranačkoj pripadnosti Srpskoj naprednoj stranci i Socijalističkoj partiji Srbije, kojoj pripada i ministar u Vladi Republike Srbije zadužen za ovu oblast. Jasno je da nešto neko ovde želi da sakrije i da ovim odbacivanjem amandmana Srpskog pokreta Dveri čak i ne dozvoli raspravu na ove predložene amandmane. Ono što sam ja predložio u ovome predlogu izmena samog naslova predloga zakona jeste jedna suštinska stvar o kojoj sam govorio i u načelnoj raspravi, a koju je ministar onako elegantno izbegao uopšte da pomene i odgovori na moja pitanja, znajući naravno da je istina sve to što sam govorio na tu temu. Naime, ja sam predložio da se zakon menja i glasi: Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o zaštiti životne sredine, povlaka Srbija bez GMO za očuvanje prirodnih bogatstava. Dakle, potpuno sam siguran da nema ni jednog građanina Srbije koji ne želi zdravstvenu bezbednost Srbije. Siguran sam da se većina građana Srbije protivi bilo kakvom uvozu, prometu i trgovini genetski modifikovanim organizmima, bilo da su u pitanju semenske vrste ili hrana, ali da ova vlast ne sme da stavi na narodni referendum izjašnjavanje za i protiv GMO-a, već raznim metodama želi da uvede jednu liberalizaciju genetski modifikovane hrane i semena na našem tržištu. To je razlog zašto je ministar prećutao moje pitanje u načelnoj raspravi, jer ne sme javno da izađe i da kaže ja sam protiv genetski modifikovane hrane i semena, ili možda sme. Ajmo da čujemo, gospodine ministre, kako je vaše mišljenje po tom pitanju i zašto odbijate ovaj predloženi amandman Srpskog pokreta Dveri. Dakle, vama je jasno da se u ovu državu već uvozi genetski modifikovano seme, vama je jasno da je ogromna površina i ogromni hektari u Srbiji već zasejani genetski modifikovanom i sojom, a i drugim žitaricama. Vama je jasno da vaši inspektori ne rade svoj posao i nedovoljno brinu o tome da spreče ovakvu vrstu, da tako kažem, širenja genetski modifikovanih organizama u našoj državi, kao što vam je jasno da niste zajedno sa vašim kolegama u vladi ograničili namirnice koje u svom poreklu imaju genetski modifikovane organizme, a ulaze na tržište Republike Srbije. Makar tako što biste obeležili da te namirnice sadrže određene sastojke koji svoje poreklo vuku iz genetski modifikovanih organizama. Dakle, činjenica je da ova država nije stala u zaštitu zdravlja stanovništva, činjenica je da bi genetski modifikovani organizmi ugrozili zaštitu životne sredine i zdravstvenu bezbednost građana, činjenica je da bi nas doveli u apsolutnu zavisnost od uvoza stranog semena, a vi potvrdite da li je to istina ili ne, da onoga trenutka kada bismo pristali na uvoz genetski modifikovanog stranog semena, mi bismo bili dužni da neprestano iznova uvozimo to seme, jer drugo seme više ne bi moglo se seje na te poljoprivredne površine. Dakle, ko je lobista u Vladi Republike Srbije za liberalizaciju uvoza genetski modifikovane hrane i semena? Ko, dakle, stoji iza te obaveze koja nam se nameće da bismo ušli u Svetsku trgovinsku organizaciju i Evropsku uniju, da moramo da promenimo postojeći zakon koji zabranjuje uvoz i promet genetski modifikovanih organizama? Dakle, zašto nije, ako su vaše ideje dobronamerne i ako vi imate pozitivan stav po ovom pitanju kao Srpski pokret Dveri, niste prihvatili ovaj predlog amandmana koji bi jasno definisao da Srbija mora da bude zemlja bez genetski modifikovanih organizama? To je zapravo naša strateška šansa i u smislu poljoprivredne proizvodnje, prehrambeno-prerađivačke industrije,
i naravno zaštite životne sredine, ako zadržimo našu zemlju bez GMO, Srbija bez GMO je zapravo naša strateška šansa i da tako kažem konkurentna prednost u odnosu na druge zemlje. Dobro znate, gospodine ministre, da je cena klasične soje daleko skuplja od genetski modifikovane soje, da imamo potencijal, dakle, u svim tim oblastima poljoprivredne proizvodnje da ostanemo zemlja bez GMO i ne mogu da razumem zašto onda Vlada Republike Srbije ne podržava, recimo, jedan ovakav predlog Srpskog pokreta Dveri. Već sam vam rekao i ponoviću, ako hoćete da na pravi način zaštitite životnu sredinu, morate pre svega da proglasite Srbiju da je zemlja bez GMO-a, a imate, koliko profesore Ševaliću, preko 120 gradova i opština u Srbiji koji su doneli deklaracije protiv GMO-a. Tačno, kao što kaže profesor Ševalić, 136 gradova i opština u Srbiji su doneli deklaracije jednoglasnim odlukama svih odbornika u tim skupštinama opština i gradova da žele da njihova teritorija grada i opštine bude bez GMO. Da li je vama poznato da je profesor Miladin Ševalić predao jedan takav predlog deklaracije i ovde u Republičkom parlamentu? Da se onda čitava Srbija proglasi kao zemlja bez GMO? Zašto vi to kao ministar zaštite životne sredine javno ne podržite? Zašto ne tražite na vladi Republike Srbije da Srbija bude zemlja bez GMO? Zar to nije zaštita životne sredine? Ili recite javno koji je vaš stav po tom pitanju. Prošli put ste izbegli da odgovorite na to moje pitanje. Dakle, stvar je tu veoma jednostavna. Da li vi u sklopu izmena i dopuna zakona o zaštiti životne sredine štitite naša prirodna bogatstva, naše rečne tokove, naša rudna bogatstva, naše izvore čiste pijaće vode, naše poljoprivredno zemljište, da ostanu u našim rukama i da budu motor našeg domaćeg ekonomskog razvoja? Ili to jednostavno odbacujete zato što ste i vi pristalica politike Vlade Republike Srbije da samo stranci u Srbiji treba da uspevaju, samo strani investitori da dobijaju subvencije, samo oni da ostvaruju ekstra profit i da ga iznose u inostranstvo, a baš vas briga za domaćeg privrednika i domaćeg poljoprivrednika kome ne dajete ništa u odnosu na ono što u ovoj našoj državi dobijaju od naših para stranci. I kako mislite da zaštitite životnu sredinu u Srbiji ako niste zadržali u našim rukama i poljoprivredno zemljište, a prodali ste ga ovde u PKB-u 17.000 hektara, i recite mi, je to onda zaštita životne sredine? Ili kada prodajete rečne tokove za mini hidrocentrale, recite mi, da li je to zaštita životne sredine? Ili kada prodajete naša rudna bogatstva poput RTB-a Bor, da li je i to zaštita životne sredine? Hoće li stranci bolje o tome brinuti nego mi sami i zašto bi stranci eksploatisali naša prirodna bogatstva, jer smo mi nesposobni da eksploatišemo naša prirodna bogatstva i da ostvarimo profit na tome? Dakle, nemoguće je zamisliti zaštitu životne sredine bez očuvanja prirodnih bogatstava Srbije u našim rukama. Nemoguće je zamisliti zaštitu životne sredine bez proglašenja Srbije bez GMO, bez proglašenja Srbije za državu koja je netolerantna na GMO. Šta vas sprečava, gospodine ministre, da to uradite ako se slažete sa ovim mojim izlaganjem? Dakle, ko je lobista za GMO u Srbiji? Ko je lobista u vladi Republike Srbije? Ko nam naređuje iz Svetske trgovinske organizacije ili Evropske unije da to moramo da uradimo? Zašto mi to moramo da uradimo? Zašto bismo mi doveli u pitanje i zdravstvenu bezbednost, i zaštitu životne sredine, i naš ekonomski razvoj zbog nekakve naredbe iz Centralnog komiteta iz Brisela da mi moramo da liberalizujemo naš zakon? I recite javno, da li trenutno na vladi Republike Srbije razgovarate o novom zakonu o genetički modifikovanim organizmima? Da ili ne? Ja znam da razgovarate o tome. Ja znam da postoji nacrt toga zakona. Ja znam da planirate liberalizaciju uvoza i prometa GMO-a. A vi recite da li je to istina ili ne? A ja vam kažem da je to istina i da to planirate i da hoćete to na mala vrata da uvedete u Srbiju. Ali ja vam sad kažem da ćete imati veliki problem sa velikim brojem građana Srbije koji se protive genetski modifikovanim organizmima, hrani i semenu, i da ćete imati veliki problem sa 136 gradova i opština u Srbiji koje su jednoglasno doneli odluku da na njihovoj teritoriji neće biti genetski modifikovanih organizma. Dakle, stvar je veoma ozbiljna. Ja očekujem od vas da mi veoma jasno i precizno odgovorite na postavljeno pitanje. Zašto ste odbili amandman Srpskog pokreta Dveri koji jasno definiše i dopunjava zakon o zaštiti životne sredine rečima Srbija bez GMO i očuvanje prirodnih bogatstava Srbije? Šta je tu sporno i zbog čega tako nešto Vlada Republike Srbije uopšte može da odbije? Hvala.
Prvo ima reč ministar, gospodin Trivan. Izvolite. Kao prvo, gospodine Obradoviću, ja razumem vašu potrebu da i pitanja životne sredine obojite političkim govorom i temama koje vas zanimaju, ali veliki deo tema koje ste pokrenuli nema nikakve veze sa ovim o čemu mi danas razgovaramo. Nije predviđeno i ne mislim da u naslovu ovog zakona, kako ste rekli, treba da stoji ova odrednica. Kako ste rekli, imate obrazloženje koje smo dali. Možemo diskutovati o tome zato što je to svakako legitimna tema. Dakle, uopšte nema dileme. Ali ono na što ću vam skrenuti pažnju, to je pristojnost, pre svega na početku komunikacije, da li ko kasni, da li ko vodi politiku, da li ko na koga vrši pritisak i tako dalje i tako dalje. Nemojte sa mnom tako da razgovarate zato što nije lepo. A konkretne stvari, konkretna pitanja, da li jesam ili nisam nadgovorio ovo ili ono, dakle, prosto je stvar, stvar je, ako pričamo o genetskoj, ono na što vi aludirate, u svakom slučaju ne aludirate, pitate, genetski modifikovana hrana je nešto o čemu ćemo tek razgovarati svako u ovom parlamentu. Nisam siguran da je Srbiji moguće ulaziti u ono o čemu vi pričate danas, genetski modifikovana hrana nosi sa sobom velike rizike. I apsolutno ćemo se ozbiljno pozabaviti time i moj stav o tome će biti stav koji će vam jasno reći da genetski modifikovana hrana ne može, ne hrana, nego hrana, ne može biti nešto što je u Srbiji tek tako prisutno. Dakle, osim onih standardnih stvari, imate evropske zemlje koje su to rešavale, da ne ulazimo u detalje. Jedno je proizvodnja, drugo je trgovina i tako dalje i tako dalje. Dakle, to je suštinski razlog. Mislim da ćemo o tome razgovarati kad dođe vreme. Vrlo imam jasan stav koji vam sada aludiram o svemu tome. Srbija mora da bude čista zemlja, ali nemojte danas da pričamo na temu zaštite životne sredine od ovim drugim temama koje ste pokrenuli, nema potrebe. Dakle, danas pričamo o ovom zakonu. Za mene ovo nije prihvatljivo da u nazivu stoji ovo o čemu ste danas rekli, ali da pričamo o tome kako ste i sami aludirali, naravno da ćemo pričati o tome, ali s druge strane nemojte vladi imputirati da na nju neko vrši pritiske ili da vlada mora da radi po nečem nakođenju ovo ili ono. Vlada Srbije radi u interesu naše zemlje, naše... Zahvaljujem. Pravo na repliku, na spominjanje političke stranke, a po poslovniku, poslovniku kolega Dragan Vesović, izvolite. Hvala gospodine predsedavajući, član 116 odredbe ovog poslovnika o radu na sednici Narodne skupštine primenjuje se i na druge učesnike na sednici Narodne skupštine. Uvaženi gospodin ministar je učesnik u radu Narodne skupštine i on nema pravo da disciplinuje narodne poslanike. Ako ministar ne zna, Narodna skupština bira ministra, a ministar da objašnjava narodnom poslaniku šta je po njegovoj percepciji vaspitano, a šta ne vaspitano, da se narodnom poslaniku obraća imenom i prezimenom, to prevazilazi norme dostojanstva ove skupštine. To nam nije prvi put da ministri iz nekih njima znanih razloga drže predavanja o načinu ponašanja narodnih poslanika. Mi imamo predsednika skupštine, imamo onog ko u ovom trenutku kao zamenik predsednika Narodne skupštine upravlja radom ove parlamenta i on je taj koji treba kao nama ravan da nama daje poučenja i značaj o radu ovog poslovnika. Najmanje ministar da nama drži predavanja. Uzdržavajte se, gospodine ministre, to vam se dešava već nekoliko puta.